Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal i ja vas pozdravljam s još jednim videom. Na samom početku, za vas koji možda nemate Svetu Božju reč, Sveto pismo, prevod Đure Daničića i Vuka Stefanovića Karadžića, možete dobiti besplatno ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi docusangelos@yahoo.com, što će pisati ovde u baneru ispod. Zahvaljujući sponzorima, to je moguće da dobijete besplatan primerak. Tako da pošaljite vaše podatke, broj telefona je obavezan zbog brze pošte, kurira brze pošte koji će vam doneti vaš primerak koji ste naručili. Zaista hvala Bogu za tolike Biblije koje su došle u vašim rukama da možete čitati, da možete da proveravate ono što se kaže, da li je to istina ili nije istina, jer definitivno živimo u vremenu kada su jako mnogo prevare oko nas prisutne i na polju religije, na polju politike, na polju ekonomije, na polju medicine, nema gde nema. Jednostavno, živimo u vremenu laži, vreme laži i vreme obmane. To je, ja mislim, najbolji termin koji može da definiše ovo istorijsko vreme u kojem mi živimo. I naravno, to sa sobom vuče svoje velike posledice. Primera radi, ako posmatramo događaje koji se odigravaju vezano za tu kao ograničenu vojnu intervenciju ili već kako je to nazvano, što se tiče Ukrajine, tog rata koji se zapravo tamo odigrava, vidimo šta se sve iz toga izrodilo. Možda nešto što je ovako najopasnije, a to je da je pravo svojine i vlasništva zapravo definitivno stavljeno ad acta. Tako da vidimo da su oni političkom deklaracijom, političkom izjavom, poništili sve pravne norme koje uključuju pravo vlasništva i pravo svojine, pa su oduzeli svo zlato i sve te devizne rezerve koje ima Rusija u zapadnim bankama. Malo kad razmislim, tako im i treba, kad su tamo stavljali svoje zlato, valjda su mogli da ga čuvaju kod sebe, ne znam šta je to njima trebalo, ali pošto su bili pametni, sada je to tako. I zapravo, to samo pokazuje jednu činjenicu. To se videlo najpre na polju medija, kada se kaže da ta grupa ljudi koja odlučuje o politici sveta, zapravo o sudbini sveta, oni su kazali da to što Trump govori, iako je bio predsednik Amerike, da to nije tačno i jednostavno su blokirali. Sekli su sve njegove govore i nisu emitovali. Znači, to je prvi put učinjen taj presedan. Zatim su kasnije doneli deklarativnu odluku da samo može jedna istina da bude i nema drugih istina. To je drugi put po pitanju one globalne pandemije koja je sad onako malo ad acta, ali još uvijek nije ad acta jer će to od jeseni, mada je pitanje da li će biti zbog sve ove situacije, da li oni to mogu da sprovedu, bi trebalo da ponovo to sve, cela ta laž, cela ta priča da se nastavi. I naravno, sada imamo jedan još korak dalje gde se privatna imovina, kao što je vlasništvo nad novcem, nad zlatom, nad ne znam šta sve Rusija ima u stranim zemljama, u vlasništvu Ruske federacije, sada se sve to pleni i oduzima. Naravno, takvih stvari je bilo i u ranijim periodima istorijskim, ali ovo sada vidimo da to zapravo urušava postojeći poredak koji mi znamo. I zapravo, dobar je izgovor rat u Ukrajini da se to uradi, ali kada se to radi sa jednom državom protivpravno, protiv svojih sopstvenih zakona koje su napisali, dakle, ti pravni akti Evropske unije, međunarodnih odnosa i finansijskog uređenja sveta, onda to zapravo pokazuje šta će da bude sa jednim običnim malim pojedincem koji se definitivno ne uklapa, ne slaže, nešto se buni, šta se ti imaš buniti, tof, i sve što si imao odjedan put nemaš. To je samo politička odluka i gotovo. To je sve nestalo, baš kao što su komunisti nakon Drugog svetskog rata oduzimali svu imovinu bogatim ljudima toga vremena koji su bili industrijalci, imali su svoje fabrike, imali su, jednostavno ljudi su radili i zarađivali, i onda su oni proglašenim državnim neprijateljima i oduzeto im je sve, tako da sada ista stvar, Rusija proglašena neprijateljem
međunarodnog mira i pravde, a oni su prijatelji, a vidimo šta rade na Kosovu sa Šipterima, potpuno ista stvar kao s Ukrajincima. I definitivno to ide negde u tom smeru. Zapravo, šta to pokazuje? To je sve politika nekako, ali ta politika daje indikacije, to je snažan je indikator šta se dešava i kuda ide svet, dakle, zašto stvari funkcionišu ovako. Knjiga otkrivenja 13. poglavlja, o čemu je bilo reči mnogo puta u stotine videa koje sam ja snimio, govori o tome da će doći trenutak da će se uspostaviti jedna globalna, to jest pokušat će da se uspostavi, ali to ne može doći do svog punog potencijala, jedna globalna struktura moći, vlasti, političke vlasti i moći, koja će učiniti da niko ne može ni da kupi, ni da proda, osim onoga koji ima žig, ime ili broj zveri. I vidimo kako je to funkcionisalo u globalnoj pandemiji. Vidimo da sada instaliraju te takozvane QR čitače, QR kodova, tamo negde u Evropi, na bankomatima, na tržnim centrima, to rade i u susednoj Hrvatskoj, to će uraditi i ovde, nema nikakva razlika, jer ista je to ekipa, rade za isto gazdu svi oni. I na kraju će se, dakle, oni koji, kao što je sada Rusija izopštena, kao što je Srbija bila izopštena, jer smo imali te sankcije, to su sve bili probni baloni, kuda ide svet i kako će on izgledati u budućnosti, da oni koji se ne uklapaju u taj novi poredak, vrli svet, orvelovski, da jednostavno neće imati pristup ničemu, niti svojim sredstvima, niti bankomatima, niti hrani, niti vodi, niti energije, niti gorivo, niti gasu, ničemu. Jednostavno će se naći, blago rečeno, u nevranom grožđu. To jest, naći će se u velikom problemu. I to je put kojim se svet sada kreće. I vidimo da su od 90. do 99. 2000. godine testirali ceo taj projekat, ceo taj plan na jednoj maloj zemlji, pa su nam lupali čvrge, ovde nas razlupali, razdelili. E, sada su oni to malo pokušali sa Rusijom, pa su se malo zaigrali i preigrali, to baš nije mala SRJ i mala Jugoslavija i mala Srbija i oni mogu da rade šta hoće, ispostavili su da baš ne mogu. Tako da je taj njihov unipolarni svet, koji je trebao, gde je Amerika trebao da bude glavni gruber, ona i jeste glavni gruber još uvek u svetu, gde je ona trebala da to sprovede, to nasilje nad svim stanovništvom i celim svetom, sada jedan put to neće moći, sada imamo više polarni ili bipolarni svet koji se trenutno kreira pred našim očima i tačno se dešava ono onako kako kaže Božja reč, da taj poredak koji oni žele uspostaviti, unitarni svet, unitarna politika, unitarna ekonomija, unitarna religija, svi u jedan lonac, u bosanski lonac, u jednu šerpu, da se skrčkaju, neće moći zato što ipak to neće moći, jer proročanstvo kaže da tako nešto ne biva, to jest ne ide i ne može da se uspostavi. I to je fenomen koji mi sada vidimo da se dešava u svetu. Tako da ti indikatori, a moćni su indikatori, svi oni koji poznaju dobro Božju reč, dakle mogu da vide te indikatore kuda to vodi. Naravno, takvih bezakonja i bezvlašća je bilo i u prošlosti kada je vršena otimačina, to se zove drugim rečima pljačka, dakle pljačkanje novaca, zlata. E sad Rusija kaže mi ćemo pokušati pravnim normama da to odbranimo i da mi ta sredstva vratimo nazad. Narodna poslovica kaže da malo danas, malo sutra, ali uglavnom malo sutra. To je Minimax izmislio pokojni u toj njegovoj staroj emisiji Tup Tup, to je išlo tamo 90. godina dok je on još bio živ. Malo danas, malo sutra, ali uglavnom malo sutra, od toga nema ništa. Možda neki 100 godina će nešto tu da se prelama, ali ako bude 100 godina, čisto sumnjam da može biti 100 godina u budućnosti. Svakako da je Hristov dolazak prilično jako blizu iz mnogo razloga i sada se nameće ključno pitanje ko će vladati svetom. S jedne strane, Amerika želi da zadrži tu svoju hegemoniju koju je imala ne tako dugo, ali su imali određen stepen hegemonije, možda 10 godina, kada se raspao Sovjetski savez, kada se sve to malo raspalo, pa su onda oni bili glavni
glavne dase u svetu, međutim sada to više nisu. To smo imali jedno istorijsko vreme, pa je to nekako sada zastalo. I sada je pitanje, ko će vladati svetom? Hoće li to biti Sjedinjene države, ili će to biti Rusija i Sjedinjene države, ili će to biti Rusija, Kina i Sjedinjene države, ili će to biti sam Satana koji želi da vlada svetom, koji, za kojeg sam Hristos kaže da je nagid, to jest da je knez ovoga sveta, i da kaže Hristos, u meni nema ništa njegovo. I svakako Babilon, o čemu sam govorio u jednom videu, znači vrata neba, ali takođe znači i zbrka. Znači neka ujdurma, neka papazjanija, totalna. E sada, ovaj svet je od jednog uređenog sveta, relativno uređenog sveta, donedavno ušao u jedno stanje koje se zove babilonsko stanje, a to je jedna potpuna pometnja, jedan potpuni haos, jedno potpuno bezvlašće gde mali narodi, male države pokušavaju da se oslone na međunarodno pravo, a međunarodno pravo je pravo jačega, a ne pravo prava. Ono što je pravo, ono što kaže onaj koji je jači da je pravo, to je pravo. I bez obzira što nije pravo, mora da bude pravo, jer je on to kazao, jer može da te umlati ako se ti kojim slučajem ne slažeš sa tim. Prva stvar koja je pala od 90. godine sa sankcijama protiv SRJ, to je sa razbijanjem socijalističke federativne, pa sankcije protiv SRJ, koja su trajale poprilično dugo, pa bombardovanje, prva stvar koja je pala, to je međunarodno pravo. Onda su oni to pokušali da zataškaju, da stave pod tepih i to su rekli, recimo, za taj prostor Kosova kojeg su oteli ovde s ovog prostora, da je to izuzetan slučaj i to ne može da se ponovi, to je samo u ovom slučaju tako urađeno. Međutim, ispostavilo se da to nije tako. I vidimo da se srušilo međunarodno pravo i ušli smo zapravo već zadnjih skoro 30 godina, mi se nalazimo u jednoj vrlo snažnoj zoni bezvlašća, gde se zna ko plaća, ali se ne zna tačno ko sve pije. I plaća narod sve, i narod strada, na ovom prostoru je narod stradao, nepotrebno. Niti su Albanci sad preterano srećni sa tim kako im je dole, niti su Srbi tamo srećni, niti su Ukrajinci srećni, niti su Evropljani srećni, niti su Amerikanci srećni. Svima je život se srušio. Jednostavno vidimo da je sa globalnom pandemijom došlo do urušavanja svega, a sada s ovim to je jednostavno apsolutno brisanje svih prava i svega onoga što je svet poznavao do sad kao međunarodno pravo i međunarodne odnose. Pa ko će onda vladati u tom budućem svetu? Naravno, svi pretenduju tome da oni preuzmu konačnu vlast, ali Biblija mi se izveštava da Bog ima konačnu vlast i da On ima konačni odgovor na sve probleme. Bez obzira na sve pokušaje malih naroda da politički ostvari neke svoje ciljeve, ili pak velikih sila da imaju apsolutno totalnu političku dominaciju, Bog kaže, ja imam apsolutnu vlast, apsolutnu moć, ja sam taj koji vladam i ja sam taj koji imam konačnu odluku i konačnu arbitražu u odnosu na sve sukobe i u odnosu na sve događaje. I kako to možemo da znamo da je to tačno tako? Ja sam o tome mnogo puta govorio. Kada idemo kroz starozavetni tekst, vidjet ćemo zapravo da su Jevreji smatrali sebe prilično suverenima kao narod i da su oni smatrali da oni mogu da rade šta hoće i da ne trpe gotovo nikakve posledice za to što su radili. Napunili su Jerusalim bezakonja i krvi, ubijali su nevine ljude, otimali su kuće, žene, imovinu jedni drugima, Jevreji Jevrejima, dakle ne govorimo o nekim stranim silama koje su bile tu, da su ih pljačkale, to je plus bilo i to je išlo stalno, ali je bila ogromna otimačina među njima. I Gospod kaže njima, napunili ste grad moj, Jerusalim je grad mira bezakonjem, nevinom, krv ste prolili u potocima, ulicama grada, zidate sebi kuće od slonovače i živite raskosnim životom, protiv mene ste se okrenuli. To je zapravo nekako slika ovoga sveta i zato ću vas ja kazniti, kaže Gospod. I onda su oni onako se osjećali, oho, ko nas može da kazni, jer su imali puno novaca, imali su
dobru vojsku, dobro naoružanje i mislili su da im se ništa ne može desiti. Međutim, Gospod je pokrenuo Nabukodonosora da na konjima ili kamilama, čime sve ne, od Babilona 2000 km dođe i da uništi Jerusalim, jer ga je Gospod poslao da uništi narod koji se okrenuo protiv Boga. Ovoga puta na kraju istorija spasenja. Svakako to ne spasenje, to neće uraditi Nabuhodonosor, neće uraditi persijski vladari ili neki drugi, Aleksandar Makedonski, koji su ono vreme kažnjavali Božji narod zbog neposlušnosti. Božja reč nas izveštava da će to ovoga puta odraditi sam Gospod sa svojim moćnim anđelima, tako da će se on razračunati sa stanovnicima, vladarima i knezovima ovoga sveta koji su napunili zemlju bezakonjem. I ono što vidimo sada da se dešava u svetu, a to je da je svet napunjen bezakonjem, ogromnim bezakonjem, iako oni u medijima govore o međunarodnom pravu i međunarodnoj, ne znam kakvim, odnosima, od prava i od svega toga nema ništa jer je sve to srušeno u vodu. Naravno, to sa sobom vuče teške posledice koje izazivaju haos, poskupljenja, inflaciju i sve ostalo što iz toga može da se izrodi, a mi smo sve to vidjeli na ovim prostorima 90. godina. Mi smo kao narod prošli sve to kroz što će sada proći veći deo sveta, a ponajviše Evropa. Jer mi smo to iskusili, naravno mi ćemo to ponovo da imamo reprizu, jer smo to već imali jednom, ali to je ogromna inflacija, ogromna nestašica dobara jer se štampaju pare bez pokrića i to je jedan apsolutni haos. I tu se govori o nekakvom međunarodnom pravu, govori se o vladavini prava, o tome ko će da vlada svetom, ali je potpuno jasno da knezovi i upravitelji ovoga sveta koji govore mir, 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 a mira nema, i kaže Božja riječ, nema mira bezbožnim ljudima koji su se okrenuli protiv Boga, i zapravo Bog je sklonio svoj blagoslov od ovoga sveta. On je vladar konačni i relativno dugo godina je ovaj svet išao protiv Boga, govorio protiv Boga, uveo je ateizam, uveo je evoluciju, uveo je veliki prasak, uveli su svašta nešto, isključili su Boga iz svih mogućih narativa i govora i sada se govori samo o naučnom znanju i naučnim TZV činjenicama. Ovaj svet je sve to isključio i okrenuo se neverovanju. E, kada se okrenuo neverovanju, to je izrodilo hedonizam, a iz svega toga se izrodilo bezakonje, jako veliko bezakonje. Tako da, koliko god oni govore o međunarodnim pravu, uređenju, svem ostalom, usklađivanju propisa i pravila sa propisima Evropske unije, recimo ovoga prostora, tamo je totalno bezakonje i kakvi pravila, kakvi propisi, pa oni krštaju svoje sobstvene pravile, sobstvene propise i rade šta im se prohte, nivo nema veze ni sa čim. I to zapravo samo pokazuje da svet ide putem kojim ne bi trebalo da ide i da polako ulazi u onu zonu kada će Bog intervenisati. I baš kao što je intervenisao preko Nabuhodonosora u starom svetu, u staroj eri, kada je Jerusalim bio uništen i kada je jevrijski narod bio 99% uništen i mali broj njih je sačuvan u životu, par hiljada njih koji su odvedeni u vavilonsko robstvo, jedna grupa je otišla u Egipat i oni su svi izbrisani tamo jer je Bog rekao da tamo se ne vraćaju nikako, ipak nisu hteli da poslušaju. I onda je celi taj narod bio kažnjen. Na isti način će ovaj svet biti kažnjen drugim slavnim Hristovim dolaskom, jer vidimo kako kriza raste, bazen, to je s akvarijum, sa tim predatorima i krokodilima u tom bazenu je isti, krokodili se uvećavaju, a lovina je sve manje, tako da su sve nervozniji i sve su brutalniji sa svojim nastupom i sa svojim pritiscima i sa svojim odlukama i protiv stanovništva i protiv država koje se ne uklapaju u tu njihovu globalnu priču. Tako da ulazimo u jednu zonu nesigurnosti koja će vrlo verovatno uvesti svet u ono stanje pred drugi slavni Hristov dolazak, jer ono što se želi uraditi kao identifikacioni kod ili QR kod
stanovništva jeste da svi budu identifikovani elektronski. Dakle, do sad smo imali lične karte, pasoše, zdravstvene knjižice, vozačke dozvole, saobraćajne dozvole i ne znam kakve sve kreditne kartice i ovakve i onakve nekakve kartice. Razne je, to se stalno nešto gubi. Sada će oni kazati, sada će to sve biti objedinjeno u jedan jedinstveni sistem i vidimo da su na tom zasedanju G7 ili G20 zapravo seli za onaj okrugli 100 malteških vitezova, ali oni su vitezovi, i onda su se dogovorili da se stvori digitalna valuta, nešto tipa kriptovalute, i da svet pređe na bezgotovinski novac, na kriptovalutu, i da se pokuša sa tim uspostaviti novi svet. Naravno, kriptovaluta omogućuje nešto izuzetno što oni žele po svaku cenu da dobiju, ne toliko zbog valute, jer ima to svoje slabe strane, nego zbog super kontrole, jer onda kada imate digitalnu valutu, onda ne postoji mogućnost da bilo kakva transakcija se ostvari, a da ne ostavi trag. I konačno, kad se ima digitalna valuta, kreiranje novca ni iz čega je, jednostavno, to je jedna zlatna koka, samo pišete nule i ono samo tamo izleću nekakve brojke, i to je super stvar za manipulaciju i za sve ostalo. Tako da se to želi sada napraviti u tom novom svetu. Vidimo da Rusija pokušava da napravi svoj kripto rublju, Kinezi hoće da napravi svoj kripto novac, Evropska unija, zapravo NATO zemlje žele da naprave svoj kripto novac. Već postoji neke druge kriptovalute, to je čista magla i to nema nikakvu vrednost. Baš kao što i ovi papirići nemaju nikakvu vrednost, ali ajde, bar imaš neki papir, pa to ti pokazatelja onako, moraš neke stikove da nosiš sa sobom, pa ga izgubiš, pa šta ćeš s tim, pa mislim, to je potpuno besmisleno, ili da se potpuno veže, onda će oni kazati, dobro, ajde da ne izgubite stikove, stavit će vam to u ruku, taj mikročip da nosite, i onda ćete tu imati sve vaše, sa vaš novac da vam se ne izgubi, ili ćete imati QR kod, i iza tog QR koda je vaš socijalni broj i sve ostalo, i ne može to niko da vam uzme jer ste vi nekakav QR kod, postajete brojka QR kod. U svakom slučaju, situacija je vrlo, vrlo neizvesna i vrlo kompleksna i komplikovana, i ide tačno u onom smeru koji se treba desiti pre drugi slavni Hristov dolazak. I zato je, kaže, proročanstvo onako rečenica za koju je bilo vrlo teško shvatljiva, ali sada je apsolutno vidljivo da se ona ispunjava, to je da je Bog dao srca njihova da daju carstvo zveri, da se svrše reči Božje. Reč Božja, njegova proročanstva, kako će svet izgledati pred drugi slavni Hristov dolazak, se mora ispuniti. I mi vidimo da Gospod dozvoljava da oni idu u tom smeru, jer vidimo da su se vrlo zoholili i da vrlo žustro koračaju napred, smelo, misleći da će to ostvariti, ali Gospod je to sve dozvolio da se svrše reči Božje. Zapravo da se ispuni proročanstvo i da se konačno postave, da se postavi platforma i sve da dođe u onu poziciju kako treba da izgleda, i to jest kako će izgledati pred drugi slavni Hristov dolazak. Ono što je važno za one koji veruju da shvate, a to je ono što Božja reč kaže, izađite iz Babilona, narode moji, da se ne pomešate u grehe njegove i da one naude zla njezina. Jer svakako i verujući i neverujući će morati da funkcioniš u tom svetu, i osnovno je pitanje kome će se ljudi pokoriti. Da li će se pokoriti sistemu koji se sada izgrađuje, i ne izgrađuje, su oni već pri kraju, dakle samo treba da se on je izgrađen, instaliran, jer sad samo treba da se stisne start i da se startuje taj novi sistem, i to bi trebalo, kako su oni zamislili, da to bude 2023. godine, taj globalni reset konačno, da se sprovede. Da li će uspjeti ili ne, mislim da ne, zato što Božja reč kaže da ne, ali vidjet ćemo, jer sve ovo ih je malo poremetilo što se desilo sa Ukrajinom, nisu baš očekivali takav scenariju, ali to je sada tu, pa oni to pokušavaju, taj požar nekako da ugase, i koriste poznati sistem sankcija, dakle, ali taj poznati sistem sankcija, već sam rekao na početku, urušava pravne norme i pravni sistem koji je do sad postojao, i pravnu sigurnost. Zapravo, niko više nema nikakvu pravnu sigurnost. Kada oni mogu s jednom državom tako da rade, tek šta mogu da rade s pojedincima, mogu da brišu patos kako god hoće, i pojeo vuk magarca i nikom ništa. Jednostavno, to je sistem i to je model koji se želi sprovesti.
I u svakom slučaju očekuje nas burno vreme. Burno vreme gde će biti testirana vera svetih, gde će biti testirano apsolutno sve. Da li stojimo na strani Božjoj ili ne stojimo? Da li stojimo na strani istine ili ne stojimo? Da li pripadamo Bogu ili ne pripadamo Bogu? Kome mi pripadamo i kome mi služimo i koga mi sledimo i gde želimo da stignemo? Ono što je najvažnije za verujuće ljude, a to je da izaberu Gospoda, da izaberu Hrista, da to bude njima najvažnije, jer ovaj svet, on ovakav kakav je, nema nekakvu budućnost. Ako Gospod produži vreme milosti, što je moguće, kako ga je produžavao u prošlosti, može i sada, ali ja mislim da je to već vreme milosti isteklo. Kako znamo da je isteklo? Zato što se već najmanje 100 godina veoma intenzivno propoveda, to jest ima 200 godina, sa reformacijom je to krenulo. Evanđelje se propoveda svemu svetu za svedočanstvo svim narodima. Ono je dospelo na tlu Indije, na tlu Kine, dakle obuhvatilo je celi svet. Muslimanski svet je vrlo militantan i ne prihvata lako Hrista i Evanđelje, ali i na tom prostoru je donešena vest, ko je prihvatio, prihvatio, ko nije prihvatio, nije prihvatio. U svakom slučaju, taj proces propovedanja Evanđelja je prilično odmakao i tu se i on negde završava, baš kao što se i završava priča o uspostavi globalnog svetskog poretka, dakle sve je tu prisutno i ono što će proizaći iz svega toga, iz propovedanja Evanđelja svim narodima, kolenima, plemenima i jezicima, iz pokušaja da se uspostavi globalni svetski poredak koji će biti antihristov, to jest antihrišćanski, apsolutno novi svetski poredak, nema mesta za onakvo hrišćanstvo kako je postojalo, to će biti poredak gde će biti religije, ali gde neće biti priča o Bogu stvoritelju i priča o Hristu koji dolazi, nego će to biti religija, svi veruju nešto i ima neka sila, ima nešto, ali to nešto je različito kod svih, kao što i sada, ali to neće biti moguće. Tako da, verujemo da na osnovu svih pokazatelja i parametara koji postoje danas u svetu, i političkih, i ekonomskih, i svih drugih, vidimo i verujemo da je Hristov dolazak zaista pred vratima i jako blizu. Naravno, Hristos je kazao da ćete čuti ratove i glasove o ratovima pre nego se to desi, da će biti glad, pomor, da će se zemlja tresti. I svakako da uskoro kada ceo ovaj proces dostigne svoju kulminaciju, Bog će pokrenuti svoju agendu događaja koji će prethoditi drugom Hristovom dolasku, a to su 7 čaše gneva Božjega. Vrlo verovatno trube, već trube, ako to tako možemo da posmatramo, i da će se 5., 6. i 7. truba zapravo sjediniti sa 7 čaša gneva i da će to zapravo biti jednovremeni događaj koji će ovaj svet dovesti u ono stanje pred sam drugi slavni Hristov dolazak. I sad to je vrlo teško sve povezati i reći sad to ovde počinje, ovde ovo prestaje. Izgleda da tu ima jednovremenost u tim događajima koji će se u paraleli odvijati jedni sa drugima. U svakom slučaju, Hristos kaže da se ne plaši srce vaše, Boga verujte i mene verujte. Najvažnije je biti sakriven u Hristu i biti obraćen Bogu i biti zapečaćen Božjom istinom, Božjim svetim duhom i ne brinuti se oko ovoga, jer mi stvarno ne možemo ništa uraditi da promenimo situaciju u svetu. Ona je takva kakva jeste i ona će se odvijati i nadalje po tom istom ključu kako se i do sad odvijala, ali Gospod ima posljednju reč i on će dovesti sve ovo što se sada dešava do svog konačnog kraja, taj konačni kraj, drugi Hristov dolazak i uništenje zla, to jest zaustavljanje zla u njegovoj nameri da zavlada apsolutno svim ljudima i da se sloboda čoveka, sloboda ljudi potpuno uruši i da se oduzme. Najveća pretnja jeste po slobodu savesti, slobodu izbora i slobodu ljudi. I sve ovo što se sada dešava zapravo jeste pokušaj da se oduzme sloboda savesti, sloboda izbora i sloboda ljudi i da svi moraju postati robovi, to jest poklonjeni ili potčinjeni nekom sistemu koji se želi uspostaviti.
Naravno, to se neće ostvariti u potpunosti, delimično da, u potpunosti ne, jer će biti prekinuto drugim slavnim Hristovim dolaskom. Gospode Bože naš, silni, sveti i pravedni, hvala Tebi za Tvoga Sina Hrista, našega Spasitelja, i hvala Tebi što je blizu dolazak Tvoga Sina na ovaj svet. Vidimo da se sve ispunjava tačno onako kako si kazao, da će biti pred drugi slavni Hristov dolazak, zato nas blagoslovi da budemo sakriveni u Tebi, da imamo Tvog Duha Svetoga, da imamo Tvoju lepotu i Tvoju čistotu koju si podelio sa nama kroz Tvoga Sina Hrista, da imamo Tvoj nepozamljeni život u svom životu i da budemo sakriveni pod krila Tvoje pravde i u Tvojoj senci, u Tvojoj istini. Zato nas čuvaj kroz ova krizna vremena kada se celi svet menja iz korena i kada sve ono što znamo da je bilo nestaje ispred naših očiju, da se uhvatimo za Tebe, za Tvoje obećanje, jer si Ti sigurni lenger, sidro naše duše, zato se u Tebe uzdamo i Tebe verujemo i u Tvoje ruke predajemo. Čuvaj nas i štiti, ma gde god da smo, na kom geografskom prostoru ovoga sveta, i pripravi nas za skori susret sa Tobom u Hristovom drugom dolasku, a Tebi slava, sila, moć i čast neka na svemu, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove i vekova. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.